Vi se javljajte za reč i dobit ćete reč da komentarišete. I nemojte da se bunite, Ivane, ovo se obično odnosi na tebe. Ako ne stignete da dobijete reč odmah, zato što ima milion emisije i sigurno će sa svim temama pričati. Važi, Mašo moja, volim te. I ja tebe i prvo pitanje za tebe i Miljanu. E, može neko da je probudi? Mislim da sam već pokušala. A pokušali su jedno pitanje. Dobro, ajte, može. Ivane, ti si tu, ti možeš da odgovoriš. Kaže ovako, vaš ples... Anđela u sobi. Vaš ples, iako je bio zadatak, bili ste prelepi i bilo je jako emotivno. To je konstatacija. Pa konstatacija. Da, bio je zadatak. Smislili smo Miljana i ja, to jest ja, pa je Miljana prihvatila i onda smo malo razgovarali kod drveta, tamo smo probali, pošto Miljana baš nije onako spretna u tim stvarima. Nisam doduše ni ja, ali bar taj ples umem da odigram. Jeste, bilo je lepo. Potrudio sam se, rekao sam samo da prati mene muškarca, treba da prati žena koja pleše. Dobro, potrudila se i stvarno je bilo lepo. Izabrali smo tu pesmu, pitao sam Keti koju da izaberemo pesmu. Nisam mogao da se setim u trenutku. I s obzirom da ja volim, s obzirom da je Jelena Sinović rekla da je to njena pesma, šlogirala me, prvi put čujem da je to moja i njena pesma. Ona i ja imamo neke svoje tri pesme koje nemaju veze s tim. Ove pesme koje ja volim lično i pre Jelene, ono bukvalno godinama unazad, i onda sam ja predložio i eto to smo. Bilo je lepo, meni je bilo lepo, stvarno je izgledalo onako. I sve smo oči definitivno bili uprte u vas. Da. Svi smo plakali, cela strada ovde. Cela je strada. Đole je stajao ovako i gledao. Moje telo izgleda kao cela je strada, uloženo je dosta miliona evra, ali svi su plakali. Ana je najviše plakala. Svasević. Da odgovoriš na pitanje. Miljana, treba da odgovoriš na pitanje. Aha, dobro, dobro. Da, bilo je lepo, meni je bilo super, stvarno, kažem ti, volim tu pesmu i eto, obeležili smo to naše neko pomirenje i taj neki naš odnos i tim plesom i meni super. Jelena, ti si bila u šoku, ne znam sad gde sediš. Ne sedi, leži. Jelena neće dođu u misiju. Sve Ivane. Ivane, evo kaže Ana, ali sve tvoje bivše odbijaju da dođu danas. Pa, šta da im radim? Ja sam uvek na zadatku. Ja mislim da je pravo izgleda pesma da je za njih Kama sutra mine vrbate. Branka, sutra i ti osješ. Pa to meni ide uz njih. Kama sutra, dođi da divljamo do jutra, kama. Kumo, eto ti si bila tu, ti hoćeš u emisiji si. Kako su ti delovali Ivan i Miljana? Kaže Đole, svi su plakali. Sve moje mogu da idu da spavaju. Sve moje mogu da idu da Ili si bila prezenžeta sa piratom? Ne, nisam baš obratila pažnju iskreno da budem, ali obzirom da je bio zadatak, bili su top. Ovako, u originalnoj verziji... Se ne bi ni desilo. Apsolutno, to je to. Nemam šta tu posebno da kažem. Imala je bila u izlasku sa društvom, tako da ona nima rebuje. Znam, ima novu ekipu. Very busy. Da. Da, da. Dobro, pitanje za Anđelu. Anđela, ko ti je najlepši muškarac u kući? Đole. Sad će reći ko ja, tako je prošlo. Tako je, Đole mi je najljepši. Ne, budi stvarno realno sad. Ne, stvarno, Uroš. Ko je Uroš? Uroš Stanić. Jeste. Ajde, treći put ću te zamoliti. Ne, stvarno, Mašo, ne. Ne bih nikoga posebno izdvajala. Nikoga, zaista. A nećeš, na primjer, Matiju da izdvojiš kao svog bivšeg dečka? Ne, on je, pa čim je bivši dečko, znači da je lijep. Mislim, realno. Sve, da. Ali ne bih nikoga posebno ovako izdvajala. Stvarno ne mogu. Ne mogu, majke. A navikli smo tebe da ti, bar u onoj prethodnoj sezoni u kojoj si bila, budeš iskrena, budeš direktna. Što odbira da kažeš ko ti je najlepši? Ali nema nikog ko mi je posebno nešto sad prelijep. Razumiješ? Ne mogu sad da ti kažem da mi je prelijep, ne znam nijako, kad mi se niko nije posebno lično meni izdvojio. Možda se vremenom izdvoji pa dođem i kažem. Tu smo ipak samo 4-5 dana. Iskreno ti kažem. Meni je uglješavaj. Ko ti je Đole? Ali dobro, Anđela, ne pitam te ja, ko ti se najviše psihički dopao nego fizički? To vidiš na prvu. Iskreno, ali niko mi se Mašo nije dopao. Pa ne mogu da ti kažem, ja bi ti bila otvorena. Meni kad se neko sviđa... Znači, niko ti nije lep? Ne, lepi su. Evo, mogu da ti nabrojim ko su sve lepi muškarci. Možeš, pa ćeš onda jednog... Ali ne mogu da izdvojim. Ja ti mogu nabrojati sve lepe muškarce za koje ja smatram sve lepe. Ali da izdvojim jednog, stvarno ne mogu. Dobro, ajde, nabroj mi trojicu najlepši. Trojicu najlepši? Eto, Mateja... Mateja... Čekaj, imala sam više. Ovaj, Jovan se zove, je li tako? I, ne znam, Stefan. Eto. To svi su, ali ima ih još lijepih. Lijep je onaj Nikola, dečko iz Crne Gore. Mnogo ima lijepih momaka, stvarno. Ali ja sad nekoga da izdvojim, da. Ja sad nekoga posebno da izdvojim da se meni sviđa ne mogu. Iskreno ti kažem, jer zaista nije tako. Što, jel nećeš da kažeš kako ne bi nekome davala povode da ti priđe ili zašto? Ne, nego prosto... Ne znam.
Ne znam, uopšte nisam, na taj način ne posmatram nikoga od njih. Eto, iskreno ti kažem. Dobro, Gastuze, kažeš da je treba pola godine da odluči koja je lep. Što si rekla, Anđela? Pa i ti si lijepa, svi ste lijepi, pa ne mogu reći da to je zato što držiš par ruca. Da, vam. Čim sam ušao u lovu, lep sam, ja te hvala. Čekaj, samo da kažem, dobar dan, izvidi, vršio sam, imao sam neka posla, pustio neke mailove tamo. Ja ću da se potrudim što korektnije da budem, pošto znaš koliko si ti meni lepa i potrudit ću se da ostanem profesionalno do kraja. Potrudi se. Ja sam tebi rekao čim sam te video i da mi će mi biti drago da dođeš. I sad ću da se potrudim da sam sreo sam. Jel' okej? Okej, šta sad treba ja da vama kažem? Da mi kažeš zašto se Anđela ograđuje od toga da kaže ko je najlepši muškarac u kući, ti si sad ubacio da je treba pola godine dobući. Ima jedan klip, danas sam video na TikToku ili u Wikipediji, šalim se, gde devojka objašnjava kako zapravo se devojke ponašaju kad im se neko svidi i kad im se uopšte ne sviđa. Kad im se neko ne svidi, one su svima onako, a kad im se svidi, one su anđela. Aha. Tako sad više ne znam šta da pomislim. Misliš da se svi sviđaju zapravo? A? Misliš da se svi sviđaju, pošto ne, prema svima tako? Ne, konkretno ja. Aha. Iako nisi najlepši, ti si njen izbor, jel? Mene, ja ne znam šta je s njim devojka, već sam dva puta dobio kompliment da sam lep. Majke, ne znam šta je ovo. Zato što sam izašao na televizor ili? Moguće, dugo te nisu videle. A? Ne znam što se tiče anđele, svakim danom je nekako sve, da kažemo, malo prirodnija, normalnija. Ali kad je ušla sina, ja sam mislio da nešto ima, hajde da ne kažemo u zadnjicu, nego da je neko zavezo za nešto i da je sva onako... Znaš, da ne kažem u zadnjicu, glupo mi je, koliko god lepo zadnjicu ima. Znaš, bira mi reči još, nevjerovatno. Gleda me baba s Kosova. I dnevni termin, da. Ali čekam, bre, čoveče, devojku u njoj, a ne jednu siluetu prelepe devojke. Šta misliš, kada će se to pojaviti? Ne znam, brate, što pre to bolje. Za sve nas, za ceo kolektiv. Kaže, ona neće ove godine. Neće ove godine. Što Anđela neće? Ne, pa stvarno... Pas rekao, pas poreko, you know? Ne. Pa ne, stvarno rekla sam ti, Mašo, mislim, meni kad se neko sviđa, mislim da to cijeli svijet zna. Znači, ja to odmah direktno i pokušam, ja priđem, meni nije sramota uopšte. Kako zaista ti to priđeš? Zaista se nisam prosto pronašla nigdje, niti se tražim, ja sam samo sa sebi nekako dovoljna, imam tu ljudi sa kojima provodim vrijeme, prijam i odgovaram i to je to. Da bi se neko dopao, mislim da bi ja bila totalno drugačija i da bi se to vidjelo. Što ne znači da ako ja budem provodila s nekim možda vrijeme, vremenom, da mi se neće dopasti. Ali na prvu sad da mi je neko, jao, što mi je lijep, da te oborio snogu nije. Stvarno nije, eto, najiskrenije. Evo, ja ti kažem, ja svaki dan joj udarim kompliment kako se ona zapravo, kad se ona obuče. Ali sam čuo, da od Milana da ja namjerno mazim njenog psa, da bi joj se približio... Da, Milan je jedini. I ja sam prestao da ga mazim, prestao da ga hrani, prestao da ga mazim. Pa kad on reži na tebi, ja bi prestala. Pa nešto je na gazdaricu i on povukao. Da. Misliš da je osjetio da te gasto zmuvate neke varnice? A ne. Nemam, ja sam s njom najmanje ovdje probao vremena. Više sam probao s tobom vremena nego s njom. Kad? Evo ovi 7 minuta. A, pa dobro. Evo, kunem ti se. Neka kažu gledoci. Dobro, dobro. Nek ti postave pitanje i tebi koja je više probao vremena s tobom. Ja s tobom ili ja s njom, evo kunem ti se. Ti si više sa Snoopijem. Pa više ne spem ni s njim, Snoopy, svaki put kad ga povozi, on kaže i onda mislim. Vidi da se motoš oko drugih devojaka pa mu se to ne dopada. Hvala, Gastuze. A misliš da je do toga? Pa jeste. Pitanje Snoopy, za Anu Spasojević. Ana. Ana, zašto ti se ne dopada mala Ivana? O, evo Ivane. Zašto mi se ne dopada? Da. O, zbog ponašanja njenog. Šta konkretno? Pa ponašanje na izboru za Miss Mistera, generalno lupanje, sečavena na kantu. Mislim, isto ima ponašanje kao Anita kad je ušla u peticu. Potpuno isto. Ništa mi se ne razlika. A jel misliš da je to njeno prirodno ponašanje ili namjerno to radi kako bi bojkotovala eto Misicu koja je pobedila? Ne samo zbog Sofije, nego generalno mislim da radi namjerno. Da bi došlo do nekog izražaja. Kako god. Isto mi je, potpuno mi se ne razlika njeno Anitino ponašanje kad je Anita ušla u zadrugu pet. Isto tako. Prvi dan, drugi je... Ovo ima par mozak za razliku. Ne pričamo o mozgu, pričamo o tome da su radili iste stvari. Šutiranje, bahato ponašanje, ovo hoću, ovo neću, sečem vene na kantu. Svađala si sa Mićom. Da, svađala si s Mićom. Dobro, ima sličnosti, nije skroz, ima možda sličnosti u tim nekim stvarima, ali složila bi se s Ivanom da je dosta inteligentnija u svakom... Dobro, da, ne pričamo o tome, kažem samo ponašanje, podsjeća na Anitu.
To što je luda, to je dobro za nju. Ivana, ajde dođi, moraš da prekineš sa cigarom. Samo sekund. Evo te, molim vas, da prekidate da nešto ne slomi. Samo nemoj oko mene. Bože, opet ja dobroveče, dobar dan svim gledovacima. Ja sam samo htjela da kažem za taj haos što sam napravila. Morate da shvatite da imam 19 godina i da sam ja prvi put. I to je Nitina rečenica bila prva 4 meseca. Mogu da završim. Ja imam 19 godina, meni je sve dozvoljeno. S te strane. Dobro? Malo... Dobro? Kad bi bio malo veći, bilo bi dobro. Pa nemam grudi svakako, tako da nema veze. Morate da shvatite da ja imam 19 godina, da sam ja prvi put... Da sam ja prvi put u nekom zatvorenom prostoru da je došla... Ne znam, ja drugarica mi je rekla. Pa kako ti znaš? Da, mala Tara Rajković. Pozdravi sam mamu, životno. Ajde da vam kažeš. Ivana, odgovori Ani Spasović. Morate da shvatite da imam 19 godina, da sam ja prvi put u zatvorenom prostoru, da je došla takva laž do mene koja me izbacila iz takta. Ja imam trudnu sestru kod kući, meni mama mnogo nedostaje i zato sam radila te neke stvari. Ovdje što se priča da ja sečem vene, ja da sečem vene, jel da sam nešto sebi toliko loše uradila, ja bi izašla napolje, zato što ova kuća ne toleriše nasilje, kao što znamo. Tako da uopšte nije isto kad se meni neko smeje što ja sa 19 godina lupam na kapi zato što mi mama nedostaje, nego kad ša na primjer sa 45 ide na tobog. Ali sad pošto imaš 19, izvini što te prekida. Čekaj, samo sekund. Ništa, ništa. Pošto si mlada i čupaš se na godine, to ti je karakterno. Ne čupam se ja na godine, ja kažem. Ti si po prirodi, tako to je odlika nevaspitanja što nemaš prema starijima, uopšte poštovanje, ti si jedna nevaspitana devojka. A sa 19 kad praviš ono što ja s 45, zamisli tebe sa 45, koliko ćeš tek sranja da praviš. Važno. Dobro, sranja, ali može ti izaći na pravi put kao on. I ovo što radiš je već viđena, već viđena priča, već viđeno, mehanički odgovaraš, ja imam 19 godina, meni je sve oprošteno, znači ja pobijem čoveka. Meni ništa nije oprošteno. Znači, možemo da ti oprostimo što imaš 19 godina. Ne, ja nisam rekla da je meni oprošteno, nego to je tvoja osobina, to je tvoja crta, to si ti, ti si takva kad ne si. Ja ne znam kad sam ja vređala starije ovdje ili bilo šta. Meni je to već viđeno, dosadno. Ako neko kaže da je dobro za realiti, onda nemoj da me gledaš. Ti znaš sve o meni, ja o tebi ne znam ništa. I niti ću želiti da saznam bilo šta. Toliko, tako da, male, pravi mala sranja, kad bude starija, pravi će ovo sranje. Naravno, ovo je tek početak, verovatno. Vidjet ćemo mene za jedna 5 sezona kad budem bila. Godini nisu opravdanje, to je tako. To je tako. Ne idite po svojih fanova. Šta kaže? Ne idite po svojih fanova. Ivana, jesi?